da počnemo. Izroni svest. Sećanje. Na ljubav. Na bol. Na patnju dubotu. Na suzu u oku. Glasnije. Na ožiljak koji tišti. Nisam ja to želela. Ni htela. Jer bilo je iznenada. I bolila me je tvoja bol. I dugo sam tu, pored tebe bila. U neverici. U čudu. Dok nisam shvatila. I sećam se zlatno-žutog i oranž i naše spirale koje ni nebo nije bila granica i same sreće lica. I setih se noćas da sam zaspala mirno i tako lako opet pored srca tvog skoro, tek tako, onomad. Tada to nisam shvatila, ali sada osvestih upravo to. Izvini što ti pišem ove reči sad, u ovom životu. Jer ako ih ne kažem sada, možda neću imati priliku više nikad. Želim da ti kažem još da mi je tvoja patnja bolela i da sam te tada cenom svog života volela. I sad, novi sad, i mi novi, i drugačiji, i isti, a vremena druga. I sad, znamo dakle te znam, otkud bliskost, poverenje, nežnost, strast i odakle tuga.